Ne, ne, da se vratim na ove Bugare, ljudi. Vi znate da ja jedini pominjem od svih Srba na planeti Zemlji u medijima i šire, jedini pominjem Srbe u Bugarskoj. Međutim, iznenađenje, pre nekoliko dana bugarski ambasador u Japanu ili bivši bugarski ambasador iz Tokija je rekao sledeće. Donald Trump je Srbin iz Bugarske. Šta da vam kažem? Inače, da vam kažem, ljudi, vi ste svi čuli za šopsku salatu, a ne znate da to u stvari srpska salata. Šopluk je kraj uz srpsko-bugarsku granicu od Vidina do Sofije. Širine jedno 50 km. Pa skroz dole je srpsku granicu. Vidite, ja znam da vi sad ovo što ja pričam ništa ne